Ljudi, ja sad idem kratak video u kome sad idem kratak video u kome bih želeo da vam se izvinim što je live izmak u kontroli. Kombi se trenutno updateuje i bukvalno haos oko svega, vidite, update, i zbog toga izmakle su stvari kontroli u live-u i zato se isključio. Ljudi, jako se izvinjavam zbog ovoga, ali nije do mene, do kompa je, dogodile su se par nezgoda sa kompom, ali sad su razrešene. Sad mora da dođe ovo do stotke, ali ljudi, mnogo se izvinjavam što je prestao live. Znači, mnogo mi je žao. Mislio sam da ga streamujem još 2 sata, ali sad je prekinut zbog glupih smetnji kompa, zbog glupih tehničkih smetnji. Znači, počeo je da mi se updateuje komp, nestalo mi je sve. Inače, ljudi, to je to za ovaj kratak klip. Još jednom, izvinite, izvinite što se ovo dogodilo. Ćao.